Evo nas, ponovo smo ovde u studiju, pozdravljamo vas i želimo da okrećete i dalje 0900 500 400 kako bismo na kraju emisije mogli da kažemo da smo ostvarili deliće snova svih naših takmičara. Dakle, 0900 500 400. Prepostavljam da onaj ko vodi za sada u duelu, dakle od ovih naših finalista, par koji ima veći broj glasova, da se neće mnogo situacija promeniti. Imaće verovatno i na kraju emisije. Tako da tu ne možemo mnogo situaciju da promenimo kakva god daje, a ne znamo kakva je. I zato apelujemo bolje, okrećite 0900 500 400, jer tako možemo da ostvarimo oba sna, ukoliko se javite naravno u dovoljnom broju. E sad, a pošto znam da ćete i nadalje okretiti 0900 500 400, moram da vam kažem da vas u nastavku ove emisije Plesom do snova očekuju koje kakva iznenađenja. Ja sam bio u backstage-u i znam šta će dalje da se dešava, zato jedva čekam da pozovem naše finaliste da dođu i da odigraju sledeći finalni ples. Može? Tako je. Izvolite, pozdravite još jednom Stevana i Mariju i Gagi i Aleksandru. Dobro, tu su Marija i Marija, a gde je Stevan? Ja ne znam gde se. Stevan će igrati kasnije, ja ga menjam trenutno. Dobro, Marija, koja od vas dve Marije u stvari? Pa obi su lepe, tako da koja god. Dobro, koja god Marija da bude bolje u ovom show dance plesu, mislim da zaslužuje aplauz. Ne može ovako brzo da izađe. Ovo je prava bakica jedna. Imamo i dobru glumicu ovde. Hajde prvo da vidimo kako to igraju njih dvoje, pa ćete onda i vi, jel može? Kreće, jel tako? Šta igrate? Vas dve, šta igrate? Kan. Kan. Molim vas aplauz za ove dve divne gospođice ovde. Maestralno.
pozdravite i njihovu pomoć. Evo, ovdje je njihova koreografkinja. Zatim, stigao nam je i Anđelko, ako ga ne prepoznajete, to je Anđelko sa kosom. Goca, također jedna prava kankanuša. Koreografkinja još jedna, dakle to je sve bila pomoć njima. Svaka vam čast. U prošlom serijalu Milan Kalinić bio je prethodno onom tamo balerina, a ti sada ovako, kako izgledaš, mislim da bi ti svaka devojka pozavidela. A boga mi i Anđelko. Tek sad znam kako je ženama, devojka. Teško, je li? Ali žulje u štikle. Ja mislim da je ovaj kan bio fenomenalan. 100% sam siguran da ti ni Darko Filipović koji je ovdje sa nama u publici došao da te podrži nije prepoznao, ali veruj mi da je onako sve vreme slika i zdušno reagovao sa publikom ovdje dok je vidio da si ti igrao i taj kan je bio. Žiri bi sad za ovu igru da je bilo u takmičarskom delu dao 10, je li tako? Samo deda da me se ne odrekne posle ovoga. Deda, nije ovo za stvarno. Ovo je samo u cilju dobrog show programa. I ovo treba umeti i znati. Evo, dok se ovako slatko i lepo smemo i uživamo 0900 500 400 i dalje ne zaboravite. Sada vi samo stanite ovdje po strani budete, jer sada nam pleše ovdje i drugi par finalista. Ovdje je Aleksandra, sad ne znam gdje je Gagi i kada će on da dođe, hoće li neće. Evo sad će on izaći, moramo prvo malo ovdje da namestimo nešto i onda će on izaći. Može muzika? Treba nam malo pauze. Aha, a muzika da krene ili? Pa možete pustiti samo malo pauze da namestimo nešto. Hajde, izvolite, podijum je vaš. A ovdje imamo i rekvizite. Scenografija se menja, dakle naši su se finalisti večera zaista potrudili. Dali su sve od sebe da vas animiraju, nadam se da ima razloga i da će to biti sve nagrađeno. Bolje ja da čutim. Molim vas.
Da, ovo je pravi aplauz za naše finaliste. Bile su ovo dve savršene koreografije. Dve priče o velikoj ljubavi. Velike ljubavi su u trenutku, velike ljubavi su u večnosti, velike ljubavi su tu da nas drže stalno u životu i velike ljubavi su tu da pokažete da ste humani. U tom smislu okrenite 0900 500 400 i pokušat ćemo da damo šansu životima, životu i da pokušamo da damo šansu svim našim sanjarima da ispune svoje snove. A sada moram da čujem i naš žiri koji je vidno i uzbuđen posle prve koreografije, a nekako i potresen posle ove druge, da nam kažu kako izgleda ovaj show dance. Jer nekako mislim da smo ipak najbolje, najefektnije i najemotivnije priče ostavili za kraj. Nataša? Ne, ovo zaista nisam očekivala i ako vas je upolo potreslo kao nas ovde, onda ne sumnjam da ćete okrenuti ovaj 0900, 500, 400 i dati zaista šansu životu i jednom i drugom, dakle da se ostvare oba ova naša dva sna za koje se borimo. Više od ovoga ne znam šta možemo uopšte kazati i zato 0900, 500, 400 je jedinu stvar koju mogu i želim i hoću da ponavljam do kraja ove emisije. Da se nekada svi smejemo zajedno. Ili ako vas je na početku ova koreografija toliko razveselila koliko sve nas u studiju, okrenite naš broj, a sada ćemo čuti eto komentare i za jednu i za drugu koreografiju od našeg žirija. Lokic, izvolite. Pa lepše bi bilo da je bilo obrnuto redom, da smo gledali prvo Gagija i Aleksandru, ali jer je to malo nas je uzdrmalo, evo Nataša nam se i rasplakala. A što se Kankana tiče, bio je fenomenalan. Stvarno, prvo ja sam prošla za vreme ovoga marketinga i nisam uopšte prepoznala, onako se javim, vidim neka dama u ovim kostimima, uopšte nemam pojma da je to Steva. Čak i ove štikle, 43. Savršeno. Mislim da ste imali i divnu podršku svojih kolega koji su došli i završili onako da ste napravili grand final, što bi se reklo. Zahvaljujemo se našim koreografima. I treba da se zahvalite i Goci. Da, to sam teo da ostavim za kraj. I zahvaljujemo se Goci i Anđelku. Čekaj, je li bio tu i Anđelko? Ajmo, molim vas, jedan aplauz za Gocu i Anđelku. Znači ovom prilikom pozivam sve gledalce da šalju što više glasova i nadam se da će se javiti neko i da ostvari batin san. To je dečko za kog se Anđelko i Goca bore. I san i snove svih ostalih. Elem, mogu samo da stavim tačku tako što ću i ja da kažem da sam ja do sada okrenula negde oko 8 ili 9 puta, ali svako bi mogao isto toliko. Do kraja, Lokice, 10 ili 11 puta, može? Ne, ja ću još toliko da okrećem do kraja. Aplauz za ovo obećanje. Gorane? Čestitam vam zaista na iznesenim koreografijama. Show dance je tako disciplina da zaista po reakciji publike ste mogli sve da vidite. Publika zaista osjetila i Gagi svaka čast zaista i Aleksandra za izvedenu koreografiju. Za vas dvoje, ne znam stvarno šta da kažem, perfektni ste bili. Super. Show dance nosi te elemente zaista i glume i zabave i svega i eto, bili ste odlični. Odlični ste bili, a samo da kažem nešto, ostavili smo nešto da se publika razveseli i posle ove tužne priče, tako da Nataša sad osmeh, pa sledi nešto veselo. A zato ti imaš te tregere, jesi to mislio? tregeri su to. Znači Goran će zaplesati nešto kasnije. Milena? Pa stvarno su bili fantastični. Naravno, bilo bi nam mnogo lakše da je bilo obrnuto, ali od srca želim Aleksandri da doživi duboku starost i da bude ovako jedna lepa baka, da ostvari svoj san. A san za koji se bore Stevan i Marija, naravno da bude da mali Srđan progleda i da može da uživa u ovako jednom veselom, šarenom i predivnom plesu kakav nosi o sebi Kankan. I evo na kraju samo da kažemo, ja čestitam i jednom i drugom paru, njima za izuzetnu glumu, a također i njima za izuzetnu glumu, ja Stefanu čestitam za hrabrost i za širinu što je pristao da odigra ovu koreografiju i što je bio perfektan u njoj. Onda obećaj da ćeš u sledećem serijalu i ti tako nešto da uradiš.
Obavezno, samo ako nađem dobro. sandale, ne moram da brijem noge, ni Stevan to nije učinio, tako da nije nikakav problem. Bili ste Pogledajte. sjajni, i jedni i drugi, hvala vam puno. Pogledajte, evo samo dobro ove naše finaliste, dakle, da svi doživimo duboku starost, baš kao što su evo njih dvoje pokazali, ne uspelo, ali hajde da to bude onako kako treba i da uspemo u tome da mali Srđan progleda 0900 500 400 za ove divne hrabre ljude. A sada, još je malo vremena ostalo prije nego što ćemo saznati ko je pobednik ovog trećeg serijala emisije Plesom do snova. Zato hajde da još jednom pozovemo naše finaliste. Publika toliko zdušno navija za vas večeras. Šta ćemo sada zaigrati? Rumbu. Rumbu, kako ide rumba? Pa rumba nam je do sad najbolje išla i zato smo sad ponovno izabrali da odigramo. A bila je rumbastična, a i nema ocena, pa će biti umnogome lakše. Molim. Još opuštenije. Još opuštenije, tako je. 0900 500 400, ako ste glasili za ovaj par ili za onaj drugi, sasvim je nebitno. Ako okrenete taj broj, možda ćemo uspjeti da ostvarimo oba sna, a i deliće snova ovih naših prethodnih takmičara. Nadam se da će nam se uskoro pridružiti i Stevan i Marija. Moram da odem ovdje do žirija, pošto su nam obećali da će napraviti još jedan značajan pomak kada je telefoniranje na naš broj 0900 500 400 u pitanju. Evo, Boško je prekinuo aplauz jer stižu upravo Stevan i Marija. 11. Nastavljamo dalje. A, pa dobrodošli, tu je bilo preslačenje, tu je novi styling. Zbog toga kasnimo malo. Skirao sam šminku. Dobro, stigli ste na vreme i sada očekujemo da u ovom trećem plesu, je vam teško bilo ljudi večeras 3 plesa? Ma nije meni uopšte teško, čak vrlo mi je uzbudljivo, ja da čekam da vidim ko će. To i ja vidim da uživate se vreme dok igrate ovdje kod nas u finalnoj emisiji, vidim da se radujete svakom plesu, nema više strepnje, znači samo kad nisu ocene tu sve je u redu. Sve je super, mi toliko uživamo da prosto ne mora ni da bude kraj emisije večera. Pa neće ga ni biti dok svi naši gledalci ne uzmu svoj telefon u ruke i okrenu 0900 500 400. Do tada, ples po izboru. Još jedan veliki aplauz za naše finaliste. Sasvim prazna livada, spava Južna Azija, a na pustoj livadi igraju mali slonovi. Vole ih mali čonovi, igraju mali slonovi čitavu noć. Azijske lepe devojke češljaju svoje uvijke, kad na pustoj livadi igraju mali slonovi. Azijske lepe devojke češljaju svoje uvijke čitavu noć. Čuju se bubnjevi i zurle visoko, podigli su zurle svuda od Ceylona do Burme, padaju kokosi i urme. Čuju se bubnjevi i zurle visoko, podigli su zurle svuda od Ceylona do Burme, padaju kokosi i urme. Njihove majke slonice mole svoje bogove da za male slonove naprave novi džonove. Njihove majke slonice mole svoje bogove čitavu noć. Čuju se bubnjevi i zurle visoko, podigli su zurle svuda od Ceylona do Burme, padaju kokosi i urme. Čuju se bubnjevi i zurle visoko, podigli su zurle svuda od Ceylona do Burme, padaju kokosi i urme. And when you rise
deep is your love? How deep is your love? I really need to love. 'Cause we're living in a world of fools, breaking us down, when they all should let us be. We belong to you and me. I believe in you. You know you're the door to my bare soul. You're the light in the deepest, darkest night. You're my savior when I fall. When I'm made, I think that I care for you. Evo, bili su ovo poslednji plesovi ove večeri naših finalista. Oni su svoje za sada samo otplesali. Vi ste odlučivali i do sada možda već i odlučili. Imate još samo malo vremena, a iskoristite ga na najbolji mogući način. Možda da okrenete 0900 500 400 kako bismo ostvarili ova oba sna. A Boško, dok sada budu ljudi možda još malo glasali i dok budemo čekali rezultate, kada ćemo saznati ko su finalisti, da li bi ti voleo da zaigraš sa mnom taj čast? Ne, ja imam jedan predlog. Rekao sam na početku ništa stalnije od promjena, a ja mislim i siguran sam da bi i naši takmičari koji su u backstage-u i koji gledaju sve vreme ovu našu emisiju, volili još jednom da vide kako to barata tim pokretima ovdje na sceni i neko koji ih je sve vreme nekad bodrio, a nekad kinjio ocenama. Pa prema tome, da se ne bi drugi voditelj zamarao, pošto ima adekvatnu partnerku ovde. Molim vas, jedan veliki aplauz za Gorana. Dakle, Gorane, dođi ovdje na podijum, pozivamo i naš ansambl da otplešemo taj jedan častom, a odmah nakon toga saznaćemo ko je pobednik ovog trećeg serijala u emisiji Plesom do snova. Boško, ti ćeš me i naravno nedostajati, ali zato moraš da mi obećaš da kraju same emisije da ćeš... Da će igrati sa Lokicom i sa Milenom. Tako je. Pa naravno. Imate još samo minut vremena da glasate. Dakle, za minut saznaćemo ko je pobednik ovog trećeg serijala u emisiji Plesom do snova. A dok glasate možete i da okrenete, ma možda još bolje, 0900 500 400. A sada, hoćemo li pozvati naše finaliste da nam se ovdje pridruže, pa ćemo usput i da vidimo kako je to sve izgledalo u ovom serijalu. Hajde, naši finalisti, nadam se da su spremni da saznamo te rezultate koji upravo stižu, samo što nisu. Sve vreme su ovde igrali. Pa ja molim onako sve da ustanu na noge i da jednim burnim aplauzom pozdrave naše finaliste. Došao je i taj trenutak. Glasanje je ovog trenutka završeno, dakle više nema potrebe da glasate niti za jedan od ova dva para, jer glasanje je završeno. Upravo sada saznaćemo rezultate, saznaćemo ko je pobednik ovog trećeg serijala u emisiji Plesom do snova. Uzbuđenje je veliko, neizvesnost još veća, mada odluka je donesena. Sada ćemo i mi, nadam se, dobiti i saznati ko je pobednik. Kako se sada osjećaš, Marija Stevana? Nemam šta da kažem, samo više čitajte te glasove. Evo, čim dobijemo rezultate ovdje na sceni, Stevane? Pa borili smo se skoro 2 mjeseca koliko traje ovaj ciklus, tako da sad mi uopšte nije lako, moram da priznam. Sada je ono, suma sumarum, kako je i šta će biti, saznaćemo uskoro. Ja mislim da je ovo najteži trenutak, barem kada je ova emisija u pitanju, s obzirom da ste do sada igrali onako iz sveg srca. Joj, ne znaš. Nije ovo lako. Ja zaista nisam ni osjetila da sam došla do finala. Ja sam ponosna na sebe i na Gagija što smo uopšte ovde. Znači, ako pobedimo, bit ću doživotno ponosna na sebe, doživotno. Ako ne pobedimo, opet ću biti ponosna na sebe. Ja mislim da ste svi vi koji ste došli do finala, koji ste učestvovali u ovoj emisiji i koji ste sa nama plesali večeras u emisiji jednako pobednici. A znam da je stigao veliki broj SMS poruka na telefon 4443, zato glasovi malo kasne. Dobit ćemo pobednika, a siguran sam da je veliki broj vas okrenuo i naš humanitarni telefon 0900 500 400.
a još uvijek i možete da okrećete taj broj, jer linija ta nije zatvorena, dakle 0900 500 400, još imamo vremena, bez obzira na to koji je od ova dva para pobednika ovog serijala, da ostvarimo i onaj drugi san. Evo, Marija je htjela nešto još da doda. Ja moram samo da se zahvalim Stevanu što je stvarno svaki trenutak svog slobodnog vremena potrošio na mene, na probe i sve to zbog malog Srđana. Pa ja ne znam šta da kažem, no, nije mi uopšte bilo teško, čak mi je bila velika čast i drago mi je što sam upoznao ovakvu devojku kao što je Marija i Anu, moju našu koreografkinju, i velika mi je čast što sam se borio za nečiji život. Stevane, pretpostavljam to jeste lep osjećaj. Šta bi rekao i poručio svim onim ostalim zvezdama koji možda nisu htjele da učestvuju u ovakvoj emisiji? Kakav je osjećaj evo na kraju kada znaš koliko si ti dao od sebe i možda pomogao da nečiji život postane bolji? Pa možda zvuči malo sebično, ali moram da kažem da sam ponosan na sebe što sam sve uradio, čak sam se preslačio i u ženu. Sve zato da bismo ostvarili naš cilj. Tako da pozivam sve moje kolege jeste da trebate izvojiti puno vremena za ovakvu jednu emisiju, ali nemojte žaliti jer ja ne žalim, ja sam ponosan na sebe, na svoju partnerku i na sve ostale koji su se borili. I treba da budeš jer vi jeste neprikosnovene zvezde. Evo mi sada ovom prilikom pozivamo i sve ostale koji žele da ostvare svoj san u našoj emisiji da se prijave za novi serijal na 0900 300 200. Slobodno možete i narednih dana, a evo rezultati upravo su stigli. Ovdje su kod nas i saznaćemo upravo sada ko je pobednik ovog trećeg serijala u emisiji Plesom do snova. Vidim da je publika sva na nogama i da svi željno iščekuju. I evo sada ćemo saznati. Mala je razlika. Jedan par imao je 51% vaših glasova, dok je drugi par imao 49%. Dakle, veoma mala razlika. Tek 2% presudilo. Boško, ja ću ovu čast prepustiti tebi i zadovoljstvu. Ja moram da kažem, da ponovim i pretpostavljam da to svi gledalci znaju da meni u ovom trenutku uopšte nije lako. Jedino na čemu mogu da zahvalim gledalcima je što su poslali ovako veliki broj poruka. Ono što mi je također drago da su ova dva para po ovom broju poruka i po razlici u porukama bili skoro izjednačeni. To znači da su se jednako trudili, da su dali podjednako dobru energiju ovdje kod nas tokom svih ovih emisija, a i u finalu da bi vas animirali i da biste za njih poslali poruku. Razlika je samo u 2% glasova. Jedan od ova dva para ima 51% glasova, a drugi par ima 49% glasova. Na kraju, 51% glasova i pobednici trećeg serijala emisije Plesom do snova su ipak Stevan Anđelković i Marija Lazić. Veliko je uzbuđenje ovdje u našem studiju. Stevan i Marija su pobednici trećeg serijala u emisiji Plesom do snova. I evo ovdje svi čestitaju međusobno jedni drugima. Mi im također čestitamo i evo još jednom pozivamo sve vas, još nije gotovo. Ako želimo da ostvarimo i ovaj drugi san, 0900 500 400, još je vremena ostalo. Hajde da ispunimo i ovaj drugi san, hajde da i Aleksandra bude srećna večeras. Evo dođite ovdje kod nas. Dođite slobodno. Marija i Srđan, dođite ovdje kod nas. Ivana i ti. Evo ovo su oni za koje su se Stevan i Marija sve vreme borili. Ovdje je maleni Srđan i njegova mama Ivana. Ivana, da li imaš snage išta da kažeš? Ne znam da li se čujemo uopšte. Publika je zaista oduševljena i evo sada aplaudira ovdje.
Stvarno nemam snage, ali ću svima da se zahvalim, jer ovo mi mnogo znači. Nema veze, ovo su suze radosnice. Draga publiko, evo ovo je zašto naša emisija postoji. Nadam se da će se mnogi ugledati na nas, da će biti još ovakvih emisija i da ćemo uspjeti da ostvarujemo snove naših takmičara. Evo jedna majka je večeras najsrećnija na svetu. Jesam, puno. Zahvaljujući Stevanu i Mariji, uspela je da ostvari svoj san. A evo sa nama su ovde, dođite Gagi i Aleksandra. Ako želite i njihov san da ostvarite, ima još vremena, 0900, 500, 400, još ima vremena. Okričite ovaj broj kako bismo ostvarili i Aleksandrin san. Aleksandra, dođi ovde kod mene. Iako do kraja emisije ne mora da znači da su oni izgubili i da nisu imali rašta biti u našoj emisiji i za svoj san se boriti. Pre nego što dočekamo i te rezultate našeg humanitarnog broja, tu je sa nama i JRJ, izdavačka kuća koja će dodeliti ipak nagrade utešne ovoga puta za par koji nije uspeo da dobije ili barem da ima izjednačen broj glasova kao naši pobednici. Dobroveče. Dobroveče. Prvo da kažem da je za izdavačku kuću JRJ zaista bila velika čast, radost i zadovoljstvo učešće u ovako jednom divnom, plemenitom serijalu. I kako ovde nema gubitnika, već svi dobijaju, mi ovom prilikom dodeljujemo paru koji je izgubio jednu tematsku enciklopediju i jednu muzičku enciklopediju. Delimo radost zbog ostvarenih snova sa malim Srđanom i njegovom porodicom i želimo mu da nastavi da sanja i ostvaruje svoje snove. Biće to jedna divna biblioteka u vrednosti od 200.000 dinara koja će otići uskoro u njegov dom. I mi se nadamo da posle ostvarenja sna za koji su igrali naši pobednici, Srđan će moći da iščita i sve te knjige. Evo, pored izdavačke kuće JRJ, želimo da pozdravimo i jednu divnu gospođu iz Novog Sada. Njeno ime je Jasna Vučurević i ona je pokrenula jednu čitavu akciju u Novom Sadu. Imam veliki krug prijatelja, poznanika koji žele da pomognu Aleksandri da ostvari ona svoj san. Ona će sutradan da da gospođi Jasni Vučurević svoj broj žiro računa i evo mi pozivamo sve one koji su obećali gospođi Jasni da će da joj pomognu da to i učine. Hvala mnogo i evo želim da pozovem i sve ostale da se na isti ovakav način uključe u našu akciju. Molim još jedan aplauz za naše pobednike, za kuću JRJ i za par koji je osvojio drugo mesto. Oni nikako nisu gubitnici. A pre nego što čujemo sve rezultate, Stevan, imaš nešto da kažeš? Ne bih želeo da pričam puno, pošto ne volim puno da pričam, ali nije ovo sve što sam uradio za Plesom do snova. Radio sam nešto i mimo emisije. Ja svakog četvrtka zajedno sa Milicom Todorović pevam u jednom klubu u Beogradu, zove se Hipnotik, i na moju inicijativu uspeo sam da se dogovorim sa vlasnicima tog kluba da svaki četvrtak bude humanitaran i jedan deo od prihoda ići će na žiro račune finalista Plesom do snova. Tako da će... Bravo, Stevane. Aleksandra, evo da, Aleksandra, mora da me gleda. Evo ovako prema meni, samo tebe za kraj da pitam. Kako se osjećaš sada? Mogu da kažem da mi nije sve jedno, ali opet naći će se izlaz, neki drugi, kao što sam i ovde učestvovala, opet ću negde naći izlaz, vidjet ćemo šta je i kako. I ne gubimo nadu? Ne, nikad. I još nije ni kraj naše emisije. 0900, 500, 400. Ja pozivam na scenu sve naše parove i sve zvezde koji su učestvovali kod nas u emisiji Plesom do snova. Jedan veliki aplauz za njih. Da nam se pridruže i da vidimo da li smo uspeli da prikupimo i koliko novca za ostvarenje snova naših ostalih takmičara.
Tu su sve naše zvezde, tu su svi njihovi partneri, svi naši sanjari, svi oni koji su imali želju i nadu da u našoj emisiji ispune svoje snove. Sve vreme ste bili sa nama u velikom broju tokom svake epizode trećeg serijala Plesom do snova. Ja se nadam da i večeras još uvek okrećete 0900 500 400, a za koji trenutak da produžimo to glasanje, da vidimo šta smo to sve lepo mogli da vidimo u ovom trećem serijalu emisije Plesom do snova. 0900 500 400, ne zaboravite. Eto, to je bilo sve ono zašto ste bili sa nama cele ove sezone. Bili su to najbolji trenuci, a bilo ih je mnogo više, no nismo to sve mogli da stavimo u ovih minut ili dva koliko su nam spremili za kraj za ovu našu finalnu emisiju. Ono što mogu da kažem, jer već vidite da držim ove čekove u ruci za naše takmičare i za naše sanjare, moram da kažem da je stiglo preko 100.000 i da je bilo preko 100.000 vaših poziva na naš telefon 0900 500 400. Tu su čekovi koje ćemo podeliti našim sanjarima i pa zahvaljujući kojima će nekima ćemo delimično, a nekima skroz ispuniti njihove snove. Da krenemo iz početka. Molim vas još jedan veliki aplauz za sve naše gledalce, za sve ljude dobre volje koji su bili sa nama večeras. A prvi ček, Nataša. Prvi ček, evo večeras, dobija Vuk Celin. On je prvi i izašao iz naše emisije. Neka nam dođe ovdje Vuk Celin zajedno sa Suzanom. Pardon, izvini, Katarina, molim te. Katarina, evo, Vuče, zaradio si 400.000 dinara zahvaljujući našoj publici. Hvala puno svima, hvala onima koji su glasali za mene, to je za Kaću i mene. I stvarno, šta da vam kažem, nego mnogo vam hvala. Da li će to pomoći da upišeš akademiju? Jednim jako malim delom, ali ja ću se truditi dalje da nastavim da tražim još mnogo ovoliko i bit će nešto od te akademije. Ako budeš imao ovaj osmeh i plesao, ko zna, možda skupiš i sve. Ako je ovakav početak, kraj će biti vrlo svetao i nadamo se da ćemo jednog dana imati priliku da nam neko kaže u avionu kapetan Nikola, a on na kineskom nešto prozbori, no nije bitno. U svakom slučaju želim ti puno sreće u životu. Zahvaljujući opet vašim glasovima, Nikola Stamenković uspeo je također evo da dobije 400.000 dinara, on je plesao sa Suzanom. Nikola, za kombi, ovo ne znam baš da li je dovoljno, ali ako napravimo još neku akciju, možda uspemo da poguramo, da ostvarimo taj san i da nađemo taj kombi. Tačno tako. Kontaktirali smo i biomedicinu i oni će nam neki deo novac uplatiti i ovo i skupit će se vremenom, ali skupit će se sigurno. Evo, pozdravljam ovim putem sada Udruženje distrofičara, ovo je za njih. Hvala vam mnogo. Izvinjam se da vas ispravim samo, Udruženje paraplegičara i kvadriplegičara Dunav. Da, izvini, dakle, za organizaciju Dunav. Sada da vidimo ko je sljedeći. Sljedeći ček, također na 400.000 dinara. Dobio je Nikola Jovanović, također 400.000 dinara, zahvaljujući vama, publiko. I ne samo Nikola Jovanović, nego Nikola Jovanović, zahvaljujući i Milici Todorović. Svakako uz njenu pomoć, bez nje ništa od ovoga svega ne bi bilo. Nikola, kome sada ide ovaj novac? Ovo ide porodici Stošić, Marku, da probamo da kupimo njegove lekove. Javila se i Božen kozmetika, to je gospođa Božen, i obećala je ona njemu neku pomoć, tako da nadamo se da ćemo pomoći njemu. Znači evo, za bar početak za lekove imamo, ali tako? Imamo, da. Zahvaljujući našoj publici, hvala vam mnogo. Evo, također, zahvaljujući vama i Vesna Popović, samohrana majka, evo, osvojila je 400.000 dinara. Vesna, naravno uz pomoć Srđanovu. Vesna, evo, izvoli, ovo je za tebe i za tvoju decu. Nije dovoljno za stan, ali za malo bolji život možda jeste. Hvala svima koji su glasali za mene. Pa jeste. Hoće li barem najstarija ćerka moći da krenu u školu, a da evo ovo malo pomogne u fondu doma? Naravno, svaka pomoć je dobrodošla. Kao što sam rekla, idemo dalje. Tako je, hvala vam mnogo. Srđane, hvala i tebi, nismo te ništa pitali, ali ti si dovoljno ovdje pokazao na sceni koliko si hteo, koliko si mogao i koliko si želeo da pomogneš. Hvala, Boško. Dama koja je plenila osmehom, Ljiljana Gajić, osvojila je također 400.000 dinara, zahvaljujući vama, naravno uz pomoć Peđe Deboja. Ljiljana, mi smo tražili neki prostor gdje ćeš moći da pružaš pomoć, evo ovo je za početak, a možda evo da pozovemo sada još jednom nekoga da se javi, možda gradsku vlast ili neku firmu da odvoji deo prostora.
Ja bih jako volila da neko ima razumevanja za naše potrebe, a prostor nam je neophodan stvarno. A hvala svima koji su glasali i mislim o ovoj sumi novca ćemo brižljivo voditi računa ukoliko ne uspemo da dobijemo prostor u koje svrhe ćemo je uložiti. U svakom slučaju u nešto pametno. Da li ćemo popraviti neki mamograf ili još tražiti nekih donacija pa da kupimo, mislim, to ćemo već vidjeti na sastanku na Onkološkom institutu. Mislim, svašta je tu nama nešto potrebno, ali... Ljiljana, ja znam da su ove pare u pravim rukama i da neće biti proneverene, već će biti upotrebljene na najbolji mogući način. Poznavajući tebe ovo kratko vreme, to sam uspela da shvatim. Hvala ti mnogo. Naravno, to niko ne treba da sumnja. Hvala. Evo, Aleksandra Popović dobila je također 400.000 dinara zahvaljujući vama. Aleksandar Popović, Anabela ovdje bila uz njega. Aleksandre, kome idu ove pare? Drugu. Drugu, koji ima san, koji kaži nam da svi znaju zašto su slali pozive, zašto su zvali. Pa, ja bih da se zahvalim koji su glasali za nas, koji su nas podržali svo ovo vreme i bili uz nas. Drugu Ivanu koji će da se izleči od hepatitisa B. Pa to je najbitnije, dakle ovo će sigurno da pomogne. Hvala još jednom publici. Boško ima jednu zahvalu ulogu da samo dodaje, ali nema veze, ovo je zaista onaj najbolji, najlepši moment ove emisije. Anđelko Đukić, neka dođe ovde, on je plesao sa Gocom Tržan i evo osvojio je 400.000 dinara. Nije dovoljno za sve što je potrebno, ali za početak jeste. Pa ja želim prvo da se zahvalim svima onima koji su podržali ovu emisiju i da kažem da mi je bilo zadovoljstvo da budem deo ovog projekta i ove humanitarne akcije i drago mi je što sam barem koliko toliko pomogao Bati, bez obzira što je njemu potrebno 10 puta više od ovoga što je skupljeno. Tako da molim sve ljude koji su mogućnosti i dobre volje da izađu u susret, da se jave televiziji Pink i da nam pomognu da skupimo Bati pare kako bi mogao da ode na tu transplantaciju bubrega. Evo, Goca će za početak održati jedan koncert. Pozivamo vas sve da prisustvujete, da date svoj doprinos na tom koncertu. Nadamo se da će biti još humanitarnih akcija kako bismo pomogli našem Bati do kraja da ostvari svoj san i da lepo živi. Hvala Goca, kad je koncert? Zavisi od Amadeus Benda i od mene kad budemo našli slobodan dan, ali bit će neki radni dan, najverovatnije ako Bog da do Nove godine, ako ne, vrlo brzo posle Nove godine. To je sljedeći korak u prikupljanju sredstava, a do tada, evo, imamo još čekova. Ovdje ima, da, čekova. Ivana Perović, gde nam je Ivana koja je plesala sa Ivanom? Evo jedne najstarije sestre koja će obradovati svoje mlađe sa 400.000 dinara. Ne znam baš da li ću svoje mlađe ili Zeku. Šalim se. Pa mislim, Zeka planira da kupi novi auto, pa sam razmišljala da mu pomogne. Šalimo se. Šalimo se. Svaka pomoć je dobrodošla. Želim da se zahvalim svim ljudima koji su podržali mene, koji su podržali celu ovu emisiju, jer je stvarno predivna. Ima divan duh i presrećna sam što sam uopšte deo ove emisije. Šta ćeš svojim sestrama kupiti od ovoga? Stvarno nisam razmišljala o tome. Ali ćeš ih obradovati, jel tako? Da. Ja mislim da je ovo samo jedna početna suma sa možda novcem koji možda još malo možemo da dobijemo i uz nešto što smo već do sada skupili zajedničkim snagama, možda Ivana i stvarno dođe do svog sna, to je stan za nju i njene 4 sestre. Dakle, još zaista, evo, još jednom ova suma i ja mislim da je stan u Nišu sasvim jedna velika realnost za 4 sestre, tako da zaista još jednom pozivam sve one koji mogu da malo pomognu. A ako pak ne bude to tako i ako ne uspemo sa ovim, kažem, što smo iskupili sa ovom velikom sumom koju smo dobili, mislim da će biti jedna jako dobra stipendija za Ivanu i možda jedan početak novog života, jer videli smo da je zaista Ivana dala podstrek svoj deci koje žive u domovima, da zaista mogu da se izbore za svoje mesto i da se čuje za njih i svakako da će, ako prate Ivanin primjer, dobro proći u životu. Hvala ti, Ivana, na tome. I evo ovdje kod nas su ostala 2 finalna čeka za 2 para koja su bila u našoj finalnoj emisiji, za parove koji su u finalu izborili priliku da jedan pobedi, a jedan pak ipak samo za 2% glasova bude drugi. Ja se nadam da posle one priče koju ste imali sa Aleksandrom i posle ovoga čeka ni njen san nije daleko od ostvarenja. Nataša će im, dodeliti nagradu koju su dobili zahvaljujući
Zahvaljujući Evo našim publiko. gledalcima. Zahvaljujući vama, zahvaljujući tome što ste okretali 0900 500 400, Aleksandra Mitrović kao drugo plasirana večeras osvojila je 2 miliona dinara. Hvala vam mnogo. Aleksandra, jesi li očekivala ovo? Mislim, ja sam zadovoljna. Meni je ono okej. Ne mogu da verujem da sam uopšte došla do ovde. Dala sam sve od sebe. Znači, zadovoljna sam. Nema veze što nisam pobedila. Meni je drago, a stvarno mi je drago što će mali Srđan otići na operaciju. Stvarno. Ali 2 miliona dinara nije malo. Dobra je glumica kao pada u nesvest. Hvala vam svima što ste bili uz nas. Hvala vam mnogo. Ovo je sve od vas. Hvala vam od srca. Evo, isplatilo se, dakle, što ste sve vreme okretali onaj broj, jer evo i Aleksandrin san uspeli smo da ostvarimo. I evo na kraju moram da kažem da su ovo bila sredstva koje smo večeras prikupili humanitarnim brojem 0900 500 400. Ovo su sredstva koje su večeras za naše sanjare prikupili naši gledalci koji su okretali broj 0900 500 400. Par koji je dobio najviše SMS poruku u finalnoj emisiji i koji je pobednik dobija nagradu koju dodeljuje televizija Pink na kraju serijala Plesom do snova. Na kraju trećeg serijala Plesom do snova pobednici su Stevan i Marija koji su igrali za malog Srđana. I moram samo da kažem da televizija Pink na kraju serijala dodeljuje Srđanu, odnosno Stevanu i Mariji kao pobednicima, potom i Srđanu. Evo ovdje piše Marija Lazić, a u suštini to je naravno za našeg Srđana 4 miliona dinara od strane televizije Pink, koja sa ponosom daje ovu nagradu našem pobedniku, našem malenom Srđanu. Mi se nadamo da će već u nekom od narednih serijala Srđan doći ovdje da gleda ostale takmičare. Ljubimo te, Srđane Zlato, hvala mnogo svima vama. Nadamo se da smo uspjeli kroz ovaj serijal da vam ulijemo nadu, želju, volju za borbom, za bolje sutra, uz ples, uz muziku, da pozitivna energija prizove onu još bolju. Lokice, Milena, Gorane, dođite ovdje kod nas na scenu. Za kraj, hvala svima što ste bili tokom cijelog serijala uz nas. Hvala svima onima koji su večeras okretali naš humanitarni broj. Hvala publici, hvala svima onima koji su podržavali naše takmičare. Želim vam stvarno da vam se svima ispune snovi. Čekajte nas negdje u februaru ponovo ovdje u emisiji Plesom do snova. Prijatno i uživajte!